ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. U narednom satu razgovaramo sa gospodinom Brankom Vlahovićem, advokatom, i gospodinom Ivanom Miletićem, ekspertom za odbranu i bezbednost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da li sada sa evo nekoliko dana distance možemo možda realnije da sagledamo šta se to dogodilo? Da li je u pitanju bilo kakva vrsta puča? Da li je u stvari sam Prigožin projekat Kremlja ili su ovo zaista možda neki unutar moskovski dogovori? Ja sam čuo toliko teorija do sada, svako ima neku svoju, zavisi. Evo da kažemo još jednu, pa onda možemo... Znači, jedno od teorije, kako se zove, da je to sve smišljeno, da bi sada Wagner mogao da se prebaci u Belorusiju, da ide napad na severne strane, do teorije da se raspao sistem u Moskvi i da je Putin bio pred porazom i ostalo. Tako da mislim da je priča negde u sredini, da još uvek moramo da gledamo... Najviše reakcije predsjednika Putina, on momentalno radi taj, što se kaže, damage control, kontrolu situacije, ali poenta priče je da mora da se stabilizuje ta njegova funkcija, odnosno uloga ili položaj lidera Ruske federacije. On to radi tako što je imao onaj govor oficirima, krenuo je sada da obilazi po unutrašnjosti neke gradove, znači popularnost naroda da se demonstrira, da bi onda on mogao da donese odgovarajuće odluke na osnovu svega ovoga što se desilo. To treba očekivati i ljudi ne treba da budu iznenađeni sa odlukama koje slede. Jedan od razloga šta se desilo je da je već odavno se priča o tome da su sve te grupacije morale da potpišu ugovor sa Ministarstvom odbrane i moguće je da Prigožin je hteo da iskoristi ovaj poslednji moment da malo podigne svoj ulog, možda izvan Rusije, u suštini u onim zemljama gde Wagner daje usluge afričkim liderima, gde je on mogao s ovime da kaže, vidite šta, kako sam ja bitan i važan, mogao sam da ugrozim i predsjednika Putina, ako si ti predsjedniče Centralnoafričke republike, vodi računa, gde su one fakture, si platio, daj mi još dva rudnika, zlata, dijamanata i ostalo. Može bude i ta teorija vrlo lako, a jednostavno Wagner se nalazi pre tome da će on biti integrisan na način kako to Ministarstvo odbrane želi, htjeli to oni ili ne, i da će oni u skladu sa tim planovima biti uključeni ili u oružane snage Rusije ili dalje borbene operacije, ili biti ugašeni, odnosno jedan broj tih ljudi biti otpušten. Ovo je bio dobar i vežba za selekciju kadrova, što bi se reklo, ko je lojalan, ko nije, ko je poslušan, ko nije. Ko je, naročito tih međunarodnih kadrova, ne treba zaboraviti da Wagner ne čine samo ruski državljani, nego čine i plaćenici iz drugih zemalja sveta. Tako da se na ovaj način malo izdvojilo i to, što bi se reklo, žito od kukolja, ima i taj deo. I onda će u skladu sa tim se donositi odgovarajuće odluke. Šta će se desiti sa Wagnerom i ostale stvari? Ali vrlo interesantna situacija, neuobičajna, za mene neočekivana, moram da priznam. I baš me zanima narednih par nedelja koje će se odluke donositi. Da, evo, ja ću izneti sad još jednu teoriju koja se provlači kroz i štampane, ali i digitalne medije, da u stvari Prigožin je sam rekao da je razlog u stvari izbijanja sukoba u Ukrajini lični benefit Sergeja Šojgua, jer je njemu bio potreban još jedna dodatna zvezdica na reveru i da je on u stvari bio planiran kao neko ko bi trebao taj rat da vodi. U međuvremenu se umešao Surovikin, koji je dobio možda više ovlašćenja nego što je to bilo očekivano, i da li je u stvari ovih 24 sata haosa u Rusiji u stvari na direktnoj relaciji Prigožin Šojgu? Pojavno tako, ovo objašnjenje oko sukoba u Ukrajini je besmisleno potpuno. Dakle, Prigožin ima neke druge sposobnosti, ali intelekt u smislu obrazovanja i znanja svakako nije jedan od njih. Ovo je nesumnjivo oružana pobuna, da li je i pokušaj puča, to je sad stvar tumačenja, u onom delu u kome neka oružana formacija ili Prigožin kao njen lider zahteva smenu ministra vojske i načelnika generalštaba. Koje funkcije postavljanja i smenjivanja su u isključivoj nadležnosti predsednika Ruske federacije? Je zadiranje u nadležnosti vrha
državnog i u tom smislu to ima i elemente pokušaja puča. Ono što je nesumnjivo je oružana pobuna. Ne verujem ni u kakav dosluh između Prigožina i Kremlja. Mislim da je to prosto jedan udarac za sistem i za Putina koji sad mora da se rešava. Pored ovoga što je rečeno, mislim da se rešava na jedan dosta važan način koji mi nismo primenili kad su kod nas u mnogo manjem obimu crvene beretke u jednom trenutku izašle na ulicu. Naime, oružana formacija koja se pobuni mora biti rasformirana. I sad mi gledamo taj proces. On se deli na delove. Jedan deo će biti, potpisali smo da postajemo deo zvaničnih vojnih snaga Rusije. Tu će se verovatno napraviti razlika između kompletnih jedinica sa komandantima na nivou čete bataljona koji nisu učestvovali u oružanoj pobuni. Njima se može dozvoliti da kao jedinica nastave funkcionisanje i onih gde naravno vojnici dole nemaju veze, ali neko iz rukovodstva, neki oficir jeste učestvovao u oružanoj pobuni, to će se jedinica rasformirati i bit će neki Pera, Žika, Mika upućeni na 800 km fronta, ti ideš tamo, vas petorica idete tamo. Drugi deo će biti nešto Belorusija, treći deo će biti demobilisanje. Problem kod demobilisanja koji se javlja je u tome što vam ta vrsta ljudi idu direktno u kriminal. Kada imate specijalne jedinice koje ih ostavite bez finansija i bez načina života u kome su oni živeli decenijama, ne možete vi se pojavite kao oficir Wagnera, da prethodno niste bili oficir u nekoj strukturi i ostanete sad bez podrške sistema. Vi vrlo lako idete u kriminal. Kod nas je, da se postavimo kod Beretki, je tada premijer Đinđić zaštitio ministra policije, ali prihvatio da pod pritiskom promeni tada načelnika državne bezbednosti i postavio prvog čoveka, Bracanovića, za drugog čoveka državne bezbednosti i znamo kako se to završilo posle toga. Tu grešku se neće napraviti u Ruskoj federaciji. Ova druga stabilizacija ide jako dobro. Ovi drugi sistemi, svi su stali iza Putina, mnogo širi, ne samo državni, nego mnogo širi sistemi su stali iza. Tako da sad ćemo da vidimo. I treća stvar koju treba reći, nije došlo ni do kakvog popuštanja na liniji fronta. Pokazalo se sasvim suprotno da ta vojska bez Wagnera odlično se bori, sve suprotno onome što je Prigožin rekao. Kad nas ne bude, vidjet ćete vi kako će sve to da se raspadne. Tako da ta priča očigledno nije. I Šojgu se pojavljuje svaki dan. Negde se slika da se pokaže da se pod pritiskom neće vršiti smenu. Da, za Surovikina kažu da je već uhapšen i da Putin sprema neku vrstu čistke. Nastavit ćemo razgovor na ovu temu odmah nakon što... Jedna rečenica, ako mogu samo. Po pravilima službe naše, kako policija postupa, kod nas bi policajac za ovako postupanje odgovarao. Kod nas je zabranjeno da se koristi vatreno oružje u ovakvim situacijama. Nije neposredno ugrožen život. Dakle, neko odlazi od policajca, nije nikako ugrožen život nekog građanina koji je u blizini. I imaš koji je automobil, imaš sve kamere, imaš sve mogućnosti, zaustavi ga negde gde ćeš imati koncentraciju sile koja će na jedan mnogo bezbedniji način to rešiti. Pa ako se tamo vozač maši za oružje ili nešto tako dalje, onda ćeš reagovati na ovdje. Znači, ovdje ovo se dogodilo u Francuskoj, kod nas bi policajac bio procesuiran zbog nezakonitog postupanja. Verujemo da će i tamo biti ukoliko za to postoje osnove, ali evo sad vratit ćemo se svakako na temu puča. Ali otkud ovolika brutalnost policije prema građanima koji na svoj način izražavaju svoje nezadovoljstvo? Ja sam prošlog puta kada smo razgovarali saznala da prema francuskim zakonima policija ne sme u uniformi da stane uz građanstvo, ali također nema nikakvih zakona koje njih obavezuju da ne rade ništa. Dakle, oni mogu da izađu na svoj posao i da obezbede proteste ne radeći ništa, prosto samo bivstvovanje. Problem ima paljenja vozila, ovi protesti su malo. Problem Francuske i tih velikih gradova, da li je to Paris, Brisel, Lyon, nije bitno. Problem je da dolazi do getoizacije stanovništva. Svako ko je putovao u Pariz, znači da pre one stanice gde se izlazi za Notre Dame, ima ona jedna stanica gde je stanovništvo crno. Znači, nevjerojatna stvar. Tako da, taj nivo getoizacije, ja sam išao recimo pre neko godina na ovaj sajam La Bourget u vazduhoplovstva i
da je išao taj autobus koji ide od one neke stanice prema aerodromu, prolazi kroz ta neka predgrađa gde živi tako muslimansko stanovništvo iz Magreba i Severne Afrike ili iz čak i tamo iz onog brazilskog dela, što se kaže, južnoameričkog dela Francuske. To čudno zvuči, ali jeste. I onda tu i policija nosi duge cevi. Vrlo zanimljivo. Znači nisu policajci obučeni regularno kao u centru grada. Dok u centru grada kod Notre Dame naćete vojnike u patroli sa oružjem i slično. Tako da to govori koliko je bezbednosno situacija u tim gradovima daleko različita od bezbednosne situacije u Beogradu. Čim vojnici idu u patrolama sa dugim puškama ili policajci zaustavljaju saobraćaj s dugim puškama u tim nekim predgrađima Pariza, što je meni bilo interesantno da vidim i neuobičajno. Ali to je tamo uobičajena stvar. Tako da nivo bezbednosti je različit i samim tim ta populacija. Bilo je poznato i pre nego što je predsednik Sarkozy postao predsednik, kad je bio ministar unutrašnjih poslova, on je imao slične situacije sa ovakvim nivom pobuna. Pokazao se kao čvrst, kao jak, možda tu leži odgovor na vaše pitanje. Verovatno francuska populacija želi da vidi da policija ovako reaguje, jer je to izbacilo Sarkozija, tadašnjeg ministra unutrašnjih poslova, kao jednog popularnog političara koji je kasnije postao i predsednik. Tako da reakcija policije treba biti vezana sa onime što francusko društvo očekuje, onaj francuski deo francuskog društva, kako ga mi zamišljamo, u odnosu na taj, da kažemo, svetski deo Francuske koji takođe postoji, a koji je obuhvaten u drugačiju populaciju od evropskog dela. Opet jedna rečenica. Da, vrlo su nasilni i onda to provocira sve veće nasilje strane policije, koja inače nije u svetu poznata kao blaga policija. Francuska policija, pogotovo specijalne njihove jedinice, su inače poznate kao prilično brutalne, ali problem društveni se ne rešava. I čitav problem nastajanja, nastali su getoji. Dakle, ogroman problem bez idejnosti, bez snalaženja, pa šta misliš da će se dogoditi nego kriminal, droga i tako dalje. Drugim rečima, ta država sve više liči kao spoj potpuno različitih društava. Međusobno nemaju kohezivno tkivo. I možeš represijom u nekom trenutku da to potisneš sa ulice. Ušli su pa su opljačkali policijsku stanicu. Dobro, moraš reagovati represijom. Nisi ti rešio problem. Niti vidimo uopšte kako će Francuska u recimo 10 ili 15 godina rešavati svoje probleme. Da, uopšte se to... Ne te, nego uopšte, pa u okviru toga na enti stepen podignete tenzije u tim situacijama. Da, oni nisu razmišljali, to je nekako nastalo, početak je bio kada je došlo do osamostaljenja Alžira, kada je veliki broj Francuza, evropskih, što se kaže, stanovnika, napustilo Alžir. To je bilo interesantno. Oni su svi napustili Alžir, otišli su u Francusku i onda su dobili poslove policija, vojska, državna administracija i sa sobom su doneli taj negativni, se kaže, odnos prema ljudima iz ovih drugih delova Francuske. A onda sa getoizacijom, zamislite vi sad da imate nekoliko blokova na Novom Beogradu gde živi sve ovi ljudi što ne vole da vide ljude iz Severne Afrike ili Bliskog istoka i svi oni da žive u nekoliko blokova na Novom Beogradu u odnosu na ostatak Beograda gde bi živela naša populacija ili autohtona populacija. Iako se oni smatraju i državljanima Francuske i sve ostalo, kulturološki je to dosta različito, iskoncentrisani su i onda oni sa sobom donose i navike i način života, a pošto im je teško zbog tog nekog i prikrivenog ili tihog rasizma, teško im je čak i ako završe fakultete i škole da dobiju odgovarajuće poslove, mislim, ja sam gledao dokumentarce o tome i na zapadnim medijima, onda dolazi do nezadovoljstva, naročito među mladim ljudima kojima je mnogo teže da se integrišu i da nađu poslove ako su završili škole i onda to nezadovoljstvo izgleda kao što vidimo. Da, ali to je primetno, mislim, mislim potpuno, ali u redu je. Primetno je i u našem društvu, a verujem i u drugim zemljama, pogotovo Evrope. Kakav mi sociološki, u stvari, moment imamo kada nekog ko zaista jeste počinio neki prekršaj ili neko krivično delo za koje je propisana kazna zatvora, kada nekog koji je adolescent, evo kao, na primjer, ovaj momak koji je ubijen, nekog od, na primjer, 18. pa do 25. godine, kada ga pošaljete u zatvor, on će svoju kaznu odslužiti. Ali šta se dešava sa njegovom glavom u tom trenutku? Da li se
uglavnom ono što se dešava jeste da se za tih nekoliko godina bivstvovanja u prostoriji, koliko tamo, 4 sa 4, 2 sa 2, uglavnom se neki gnev nakuplja i onda kada izađu osete ponovo slobodu, e sad ću ja tek da vam pokažem zašto sam sposoban. Da li postoje neke metode u kojima možda treba razmisliti i o zakonodavstvu, ali generalno i o tim ustanovama? Da, vi ste sad, postoji čitava jedna grana nauke koja se zove penologija, koja se bavi time kako kad nekoga kaznim, a moram da ga kaznim zbog osjećaja pravde ljudi, oni koji žive normalno, hoće da budu kažnjeni, oni koji krše zakon, pogotovo ako dramatično krše zakon, ali kad ga stavim u zatvor, da mi on ne izađe sad kao pripadnik organizovane kriminalne grupe, nego da se stvarno resocijalizuje. Dakle, jedna je stvar šta radiš u tim programima unutar zatvora, to moramo budemo svesni da to zahteva veliki broj stručnjaka, para i tako dalje, ali mnogo je važnije hoće li se on vratiti u taj socijalni milje koji produkuje, kako bi rekao, pešadiju za kriminal. Dakle, kao društvo, ako imaš razvoj, onda on kad se vrati, onda on ima perspektivu. Tamo je, naravno, osnovna ideja, ako nije dovoljno osposobljen, da nauči neki zanat, da završi neku školu, da ima neke fizičke aktivnosti na poljoprivrednim gazdinstvima i tako dalje, da oseti tu neku vrstu normalne socijalizacije, imamo problem. Mi imamo problem u oba pravca, da nam se ljudi kad osluže kaznu vraćaju u slične uslove u kojima su živjeli, iz kojih su postali, krenuli putem kriminala, i s druge strane, naravno, nemamo dovoljno sredstava i ne radimo dovoljno dobro tamo gde je naš najveća odgovornost, kad kažemo organizovan kriminal. To podrazumeva da neko dosta visoko u državi sarađuje s kriminalom, inače ne bi bio organizovan nego običan kriminal. To ne lomimo. Mi moramo to da slomimo. Kad slomiš organizovan kriminal, onda i ta atmosfera u zatvorima odjedan puta postaje drugačija. Jer taj organizovan kriminal kontroliše i zatvore, kao što kontroliše kriminalce van zatvora, tako i kontroliše i unutar zatvora, jer je organizovan, jer ima podršku sistema. Dakle, samo uz podršku sistema se nešto može nazvati organizovanim kriminalom. Ali, na primjer, ako jedna kriminalna grupa ima više od 3 člana, zar se i to ne smatra organizovanom kriminalnom grupom? To je OKG. Dakle, to opet nije isto. To je organizovana kriminalna grupa. Samo da raščistimo. To je sad pravni termin. Na primjer, ako smo nas dvojica kriminalci, sad nam falite vi, da bi mogu tužilac da nas optuži kao organizovani kriminalna grupa. Dobro, dobro, pa da raščistimo. Ali organizovan je drugo. To hoće da kaže da neko na višim nivoima policije, ne sad znam onog policajca koji patrolira, nego moraš znati nekog višeg i u drugim strukturama, bezbednostnim i ostalim, da bi ti funkcionisao na taj način. To kad slomiš, veoma si olakšao ljudima u zatvorima da bolje rade sa onima, da mogu da ih poprave. Da, ali govori se često o tome da zatvorenici ne zaslužuju dobre uslove. U smislu, kada god se pokrene tema da treba neki zatvor ili neka takva ustanova da bude, da doživi prosto krečenje makar, ma ne, nisu zaslužili nek trunu. Kada govorimo o ljudima koji su osuđeni, oni su osuđeni, u stvari vi ćete nam to i najbolje reći, oni su osuđeni na uskraćeno im je pravo na slobodu i zato nisu osuđeni da se kupaju hladnom vodom, da budu gladni, da budu žedni. Absolutno. To je pogrešan stav. Ljudska prava oduzeta. To je pogrešan stav. Dokazano je da ako ideš na ponižavanje ljudi, onda ti u stvari praviš tempiranu bombu koja će ti povećati kriminal. Dakle, nije tačno. To treba raditi, naravno, u skladu sa standardima jedne zemlje. Ono što je primjereno u Švedskoj, stvarno ne bi bilo primjereno kod nas, jer je to kod nas hotel. Bio bi im odmor, da. Ali primjereno tvom društvenom razvoju sigurno ne treba ići na omalovažavanje onoga kome je uskraćena sloboda. Ima razloga zašto mu je uskraćena sloboda. Treba ih zaposliti. Znači, važno, ono što su neke analize, ja sam radio s nekim sociolozima koji se bavili time, i oni kažu da je izvor svakog kriminala u stvari nezaposlenost. Tako da, a nekada problem nastane kada su, naročito na zapadu, se dešava generacijama da žive od socijalne pomoći pa su nezaposleni, pa onda i izgube osjećaj šta je to imati rad i raditi. Tako da, ako se naprave ti programi kao što su i bili, znači da oni rade, da nauče, da budu stolari, da ima određene stvari kojima mogu da se bave, i da osete tu vrednost rada, pa i da primaju platu, nije ni bitno, jer će im taj novac, ali ne da ga koriste dok su zatvoreni, kad izađu,
jer će taj novac da im treba kada izađu iz zatvora, on im ne treba dok su u zatvoru, to uopšte nije loš problem. I postoje određeni programi, recimo, kaže, resocijalizacije, odnosno gde nakon izlaska iz zatvora, recimo u Australiji konkretno to znam, nakon izlaska iz zatvora oni odu i imaju socijalne radnike koji rade sa njima da im pomognu da nađu smeštaj, da se organizuju, da, jer su oni izgubili i te osnovne sposobnosti života, da nađu prvi posao i ostale stvari, onda se prate neki period da bi mogli da funkcionišu. Najgore je vratiti ih u one uslove koje su imali pre toga, koji su ih odveli u kriminal i u one nerešene socijalne uslove i u porodici i bilo gde, jer onda je to garancija da će oni sigurno otići ponovo u kriminal. Da, blago Australijancima, ali gost moje misije... Radi se kod nas dosta, samo... Ali evo samo jedan primjer koji je konkretan i koji sam ja čula prosto svojim ušima. Đorđe Vasiljević Atila, on je postao i ovako medijski prepoznatljiv. On je dugo godina proveo u zatvoru i u Srbiji i u inostranstvu i kada poslednje leženje svoje kazne, odnosno takozvano robijanje, bio je u Novom Sadu negde. I u okviru odsluženja kazne imali su mogućnost da 2 dana, 3 dana, 3 sata, ne znam, rade na Novosadskom sajmu. Da čisto da pomažu ljudima, da stavljaju makete, plakete i tako dalje. I on kada je završio, odnosno odslužio svoju kaznu i kada je pušten na slobodu, nije imao kud, nije imao u stvari gde i otišao je na isti taj Novosadski sajam gde već poznaje ljude da se zaposli. I oni su mu rekli, pa ne može kao bivši osuđenik. Koliko se to dešava? Svakako postoje greške. Svakako postoje greške, svakako postoje predrasude u onom smislu u kome društvo učini dodatni napor. U tom smislu će biti manje povratnika. Prema tome, kad se sad napravi jedna globalna analiza koristi i štete, onda se dosta lako može proceniti na koji način treba postupati. Sad, naravno, u konkretnim slučajevima na koji način će se dogoditi, na pojedinačnom slučaju možemo dokažemo šta god bilo. Sigurno je to nepravično. Sigurno je to nepravično. Ali generalno moramo učiniti veći napor da socijalizujemo ljude koji su odslužili kaznu, naročito posle prvog robijanja, jer imamo prevelik broj povratnika. I sudije za prethodni postupak. Preveliki broj povratnika imamo i treba voditi računa o tome. A postoji jedan ogroman broj ljudi koji se trudi, koji stvarno ulaže napole, ali to naravno znači da morate imati manji broj osuđenika na izdržavanju kazne po jednom stručnjaku, socijalnom radniku, psihologu, koji radi sa njima itd. Nije uopšte jednostavno. Složena je stvar. Mi najčešće volimo da izgradimo nove zatvore, da to budu kamere elektronske itd. A u stvari ono drugo, ulaganje u ljude koji rade sa tim osuđenicima i ovo prethodno što smo rekli, mislim, najvažnije. Ima, da bi se izbjegli takvi neki, to se dešava svud u svetu, znači nije samo kod nas, ali države na drugim mestima imaju određenu poresku stimulaciju za poslodavce da te ljude zapošljavaju i drže ih određeno vreme na poslu. Je to dobro i za društvo, i za poslodavce, i za te ljude. Tako da to je ono gde mi kao društvo zaista moramo da kažemo, ok, ti... Zadovoljili smo potrebu da ti ljudi budu kažnjeni, ali sad moramo da zadovoljimo potrebu da se oni ne vrate u kriminal, nego da se uključe u društvo i trebamo i mi, to je vrednost našeg društva, da im sada pokažemo, ok, bio si kažnjen, evo ti sad dajmo ti drugu šansu. Druga šansa je uvek važna za svakoga, za prijatelje, za rođake, pa i za te ljude i mi zaista kao društvo moramo malo da budemo više osjećajni i prema svima, a oni znaju da im sledi ako naprave problem. Ali ako mi ne damo drugu šansu, onda oni imaju izgovor da kažu, pa sad ću ja da... I onda se gubi poenta cele kazne kad oni uđu u tu spiralu. 1, 2, 3, mi njih kao ne volimo, a oni kao imaju izgovor što to rade, i onda ni ti zatvori više nemaju svrhu, nego su samo, kako oni zovu, idem na univerzitet, ono, sad imam sledeći semestar, mislim, ta šala među njima postoji. Ne, ne, svakako da, ali koliko ljudi koji nikada nisu prošli kroz robiju mogu razumeti ljude koji služe kaznu? Jer, na primjer, ja sam imala to iskustvo, psiholozi koji rade sa onkološkim pacijentima su uglavnom i sami nekada bili onkološki pacijenti. I nekako uvek polaze iz svoje perspektive kada govorimo opet o mentalnom zdravlju. A kada govorimo o mentalnom zdravlju zatvorenika, ko se time bavi? To je drugačije. Naravno, samo sam dala... Doktor koji je preležao bolest, a leči je u prednosti.
Ne, ali a onaj ko radi sa kriminalcem nije dobro da je sam bio kriminalac. Tako da, dobro, smislu, ali možda je to druga, se tu... Da, da, druga, druga vrsta. Tu čak postoji jedna druga opasnost. Da predugi boravak, dobro, u zatvorskim ovim gde rade sa njima, to je drugo, pogotovo dugi boravak u ovim pritvorskim, na primjer CZ kod nas, jel? Gde je pritvorska ustanova. Stalno ti defiluju, to je jako skučena, ništa ne rade, imaju samo sat vremena šetnje i drugo su tu. Onda i čuvari koji rade u tim uslovima, kad rade duži vremenski period, i kod njih nastaju psihološki problem. Da. I kod njih dolazi do tog promene svesti, jer zapravo je i njemu sloboda lišena, samo što on formalno stoji s ove strane rešetke, ali je neprekidno u tim istim zatvorenim uslovima ili gotovo neprekidno. Tako da to nisu jednostavna pitanja i svakako je rad sa ljudima koji treba da rade sa njima vrlo važno. Ja ću dati jednu kratku ekskluzivu. Ajde. Koliko je ovo sad što ste rekli, to me postavilo vrlo naporno. Ja sam išao, niko, malo ljudi to zna. Kapetan Dragan bio u zatvoru u Sidneju, mene mogli iz Beograda pitali da odem da ga pitam tamo nešto, neki papiri su falili i otišao sam da ga posetim u tom australijskom zatvoru. Međutim, ono što je za mene bilo ovako vrlo psihološki, nije naporno, ali vrlo nezgodno, je sama ta procedura ulaska u te zatvore, pa ti onda ostavljaš telefon, pa onda... daješ im ličnu kartu. Znači, sam, pretrese. Da, pretrese te, prolaziš kroz tamo neka vrata, ko na aerodromu. Znači, ceo taj osjećaj psihologije zatvora je vrlo nezgodan i kad ideš da posjetiš nekoga na sat vremena da ga pitaš za neki dokument koji se zagubio negde i ostalo. A kamoli ti ljudi idu da rade tamo svaki dan ili ovi osuđenici. Mislim, stvarno, ono što vi i ceo taj, kad sam odlazio, osjećaj kad je Dragan je tamo ostao i mi smo odlazili, taj te vrlo nezgodan osjećaj tog čoveka koga svi ovde znamo na jednom nivou, ti sad znaš da je on zatvorenik, stariji čovek. Vrlo je psihološki cela ta struktura. Taj koga posetite, kad se završi poseta, onda on ima detaljan pregled pre nego što ga vrate u ćeliju, tako da je to sve... Da, i naravno da ne pričamo o onim emotivnim slomovima kada idete da posetite nekog sebi dragog i da mu ponesete onaj paket na koji svakako ima pravo, pa onda tamo kada pola stvari vrlo lako može da završi i u kanti za đubre, prosto nije dozvoljeno, a vi ste to nešto pripremili i tih sat vremena je u suštini sve što imate. Ali evo kada govorimo o kaznama, koliko je sad u psihologiji našeg naroda, ne moramo obraćati pažnju na svet i brinuti tuđe brige, da li se uglavnom prestupnici ustručavaju da počine neko delo zbog visine zaprećene kazne, ili je uglavnom ono što ih možda odgovori od samog čina u stvari strah da ga ne uhvate? Ovo drugo, to ako pitate ove koji se bave kriminologijom, sad ja nisam stručan za to, nego prosto slušam njih, uglavnom ukoliko je stepen otkrivanja krivičnih dela vrlo visok, to dosta deluje odvraćajuće u smislu vršenja krivičnih dela, više nego sama zaprećena kazna. Zaprećena kazna služi nama koji ne vršimo krivičnog dela, dela zbog osjećaja pravde. Dakle, sad ti radiš za, ne znam, 60.000 dinara. I sad tamo u porodici šta ti radiš za 60.000 dinara, evo ga, ovaj obogatio se. I sad kad taj dobije 20 godina robije, onda otac kaže, da, ja radim za 60.000 dinara, pogledaj šta je s njim. I onda to učvršćuje jedan moralni stav da postoji pravda u sistemu. A ovo efikasnost vođenja postupka i efikasnost otkrivanja krivičnih dela verovatno deluje više odvraćajuće nego sama zaprećena kazna. Da. Da, ali vi uglavnom, mislim, ne znam da li ste gospodinu Pavloviću navikli, ali mi znamo to. Prošlog puta smo pričali o vojsci. Ceo jedan termin je u stvari smo, ne mogu reći protraćili, ali prosto tako se tema nametnula, pa sad tako i ovog puta, šta da radim. Moram da vas pitam, kad smo već o kaznama, zatvorima i kako da možda poboljšamo nešto što se poboljšati da, šta mislite o smrtnoj kazni? Ne, ja sam protiv toga, moram da priznam, to je vrlo teška tema za društvo. U Americi su vrlo striktni sa time, određene države imaju, sve više država je pobeglo od toga. Mislim da civilizacijska tekovina je da smrtna kazna ne treba da postoji, ali ja razumem da jedan deo društva kada se dese velike tragedije kao ove s kojima smo se mi suočili zahtevaju određenu,
da kažemo, odmazdu društva prema takvim osobama, ja to mogu da razumem. Ima vrlo teški kriminali kad se desi neko nasilno silovanje, pa ubistvo, takve porodice su stvarno uništene i one imaju drugačije osjećaje. Važno je da sudstvo funkcioniše. Ono što je bitno, ovo što bi rekli, efikasnost sudstva, da procedura traje, da se sudski proces ne traje 15 godina za određene stvari, kao Ćuruvija, na primjer. Slučaj Ćuruvija je najbolji primjer neefikasnosti koja ne zadovoljava pravdu i džabe je i da postoji smrtna kazna. Pa šta? 20 godina kasnije oni svi mogu da pomru i onda se ništa nije desilo. Ako mi ne radimo da bude efikasno sudstvo, efikasan sudski proces, da bude na zakonski način i pošteno odrađeno, da mi zaista znamo da je to osoba kriva, onda nam je džabe i da postoji smrtna kazna, jer ako proces traje 20 godina, pa šta? Dobre. Ja sam za smrtnu kaznu koja bi se izricala za najteže oblike teških krivičnih dela zbog jednakosti. Pravda se zasniva dobrim delom na jednakosti. Ako ja ubijem teško dvoje ljudi, pa mi ti daš 40 godina zatvora, a onda ubije neko drugi osmoro, pa dobije 40 godina, pa ubije 56-oro, pa dobije 40 godina, ljudi kažu, pa čekaj, ovdje nema leve i desne strane. Nema jednakosti. To zavisi od kulturološkog obrasca. Naprimjer, Japan ima, jako je visoko uređeno društvo, i ako se sjećate kad su podmetnuli one otrove u metro, oni su ih pobili. Ne zato što bi Japan ne bi mogao da izdrži sa nekom jako dugačkom kaznom za te ljude, nego je kultura takva da Japanac ne može da razume da neko postupa do te mere protiv države i da mu je glava i dalje na ramenima. To je nemoguće. Prema tome, to je mnogo bliže našem kulturološkom obrascu s tim što imamo jednu ogradu. Mi smo članica Saveta Evrope. Ne možeš biti članica Saveta Evrope ako imaš smrtnu kaznu. To je nemoguće. Imamo određeni pravni okvir koji isključuje tu mogućnost. Ali inače, ja sam za to da vratimo onako kako smo nekad imali i nekad smo imali propisano, naravno, samo za najteže oblike teških krivičnih dela. Ne sada... Da, svakako, naravno. Ja sam to sad čula, ne znam koliko je autentično i mislim da se upravo radi o Rusiji. Oni su naravno kod nas je vest, Putin je odlučio, sad zaista ne znam koliko se Putin direktno i lično odlučivao i koliko se pitao, ali da ukoliko je se dogodilo silovanje i ukoliko se zna ko je silovatelj, da član porodice ima pravo da se u neku ruku osveti počiniocu. Je li to uopšte tačno? Ja mislim da nije. Ja mislim da nije. Ja ne mogu da verujem. Prvo ne verujem da je to kulturološki kod njih, ali nasilje prema ženama je krajnje neprihvatljivo i zaista te kazne treba da budu vrlo oštre, generalno. Moram da vam kažem, džabe. Evo, pre dva meseca u Novom Sadu, momak je ušao u solarijum dok se devojka sunčala. Imao je zabranu prilaska. Ko će njega da spreči? Pa to je onaj deo, pa ko će da ga spreči? Zato što kod nas kada ne radi pravni sistem i kad je sve sporo i kad se ne zna ko šta radi i ko šta odlučuje, onda takav siledžija će to da uradi, naravno. Ali neće njega sprečiti ni osveta, da kažemo, sad tu ima crnogorska linija kod vas, ja mogu da vidim. Neće ta ni osveta njega da spreči, onako je taka vrsta bitange, on će tako da se ponaša. Važno je da mi kao društvo ne tolerišemo takve bitange i da jasno kažemo da su to neprihvatljive stvari u našem društvu. I da mi, zato kažem, ima određene stvari koje moramo da žigošemo, sudstvo koje mora da bude brzo i efikasno i da radi svoj posao. I policiji, vrlo često se kod nas policiji ne dozvoljava da radi svoj posao, jer je to sin nečiji, kum nečiji. E tu je problem. Ako ja stalno idem na televiziji i apelujem, policiji mora da se da radi svoj posao. Do ove države nema, policija bi se raspala za 24 sata. Ali, znači, mora da im se da rade ljudi svoj posao. Oni su nezadovoljni time, ja to godinama slušam, odem kod policajaca, nešto se desi, on kaže, ok, da je ovo neka država, onda bi bilo ovako, pošto nije onda ovako. Čim policajac to kaže da je ovo neka država, meni govori da su oni ljudi nezadovoljni, ne kakve uniforme nose, da li imaju pendrek, da li imaju cipele. To nije. Oni su nezadovoljni time što im se ne dozvoljava da rade svoj posao i kada ga urade svoj posao, onda tužilaštvo ne radi svoj posao. I tu je ono gde mi moramo da obratimo pažnju, jer takve bitange koriste te slabosti našeg društva. U kom grmu leži zeka? U pravosuđu ili u samoj policiji? Dobro, mi imamo... Šta je gore kada zakaže?
U toj karici između policije, tužilaštva i suda, centralna odlučujuća karika je tužilac. Tužilac je centralna karika. Formalno, osim ako nije uhvatio nekoga na samom delu, i policija postupa po nalozima tužilaca. U praksi oni u velikoj meri diktiraju, obrađuju tužilaca kako treba, ali kad bi tužilaštvo imalo veći kapacitet i veća znanja i tako dalje, manju podložnost političkih i drugih uticaja, onda bi taj sistem bio mnogo bolji. Ono što je važno znati, da biste stvorili kvalitetnog tužioca, ako imate nekoga koji je vrlo inteligentan i dobro je završio fakultet, treba vam 10 godina da on kroz pripravničke, saradničke, početne svoje postane oslonac sistema za narednih 20 godina. I to je posao koji mora da se radi izuzetno kvalitetno. To je ljudima daleko. Svako pogrešno napredovanje u tužilaštvu mimo kvaliteta, svako loš izbor kandidata mimo kvaliteta u stvari vam ugrađuje probleme s kojima i neko ko želi najbolje ima da se oznoji i da ih ispravlja. To su vrlo složeni i pipavi sistemi gde što više struke pustite da radi na miru svoj posao, imat ćete bolji rezultat. Da. Da, ali evo pomenuli ste sada, odnosno malo pre, da su to bitange i da mi kao društvo treba tako da ih označimo i da se tako... Apsolutno. Ja se tu potpuno slažem. Međutim, sad imamo jedan drugi problem. Problem je što je sada nekako postalo cool biti bitanga. I sad je cool ako vi, na primjer... Ja verujem da vi sad nećete verovati jer nisam ni ja verovala dok nisam svojim očima videla. Postoji aplikacija koju deca imaju na telefonu i ovako priđu vama i stave skener na vašu etiketu i onda na taj način proverimo da li je to zaista original ili je fake. Dobro. I sada, ako je fake, vi ste podvrgnuti najstrašnijim ismijevanjima, omalovažavanjima i nipodaštavanjima, a ovi koji su to razotkrili, oni su face. I sad, kako se izboriti? Ja sam svesna da ja pripadam, odnosno da sam bliža generaciji o kojoj govorim, a da ste vi opet bliži generaciji ljudi čiji su to roditelji. E pa sad, ko tu treba da povede kolo da se ipak te neke stvari ispeglaju? Pa to je odrasli. Odrasli, ko drugi, naravno. Nema tu šta. Znači, ako ja mog sina učim da je najbitnije da on ima, ne znam, BM Boss ili nemam pojma šta, onda će on to da radi. Il Saint Laurent, Gucci, šta ja znam. On njemu da bude sistem vrednosti. Marka i to će da mu bude fokus. Ako ja njega učim da je sistem vrednosti kakav je on čovjek, kako se odnosi prema drugarima i prijateljima, ako ja njega učim da je bitno da mu brat bude glavni oslonac, onda je to sistem vrednosti koji on vuče iz porodice. I kad smo mi išli u školu, vodio je i tada sa mnogo većim siromaštvom u društvu, kaputići. Kakvo razlikovanje dece? Ideš u školu, imaš kaputić koji imaš da obučeš, devojčice imaju kecelje koji imaju da obuku, nikakvo razlikovanje po oblačenju nije dozvoljeno. Uopšte nije dozvoljeno. Kakvi telefoni? Sve, kad se ulazi u školu, oduzeti, sve te aplikacije zabraniti da se koriste tehnološki i tako dalje. Dakle, to ako se prepusti, to će kao samo od sebe i tako dalje. Ne, ne, neće samo od sebe. Ne, samo od sebe. Jedno dobro rešenje je, ja mislim, ne znam zašto se odustao od toga, ovaj ministar Šarčević je to pokušao da uvede, jer je on to u svojoj školi sprovodio. A to je da se nose školske uniforme. Školske uniforme su one koje smanjuju upravo to. Imali smo to. I to je okej, to nije loše. Ja ne znam zašto ljudi beže od toga. U celom svetu, pa ste u Americi, u Australiji, Kanadi. Tako, u elitnim školama imaš obavezne. Svi isto izgledaju. Ja sam išla u srednju školu u kojoj su bile obavezne uniforme i u kojoj je bilo obavezno ostaviti telefon na katedri pre početka časa. Naravno. Problem, šta ćemo sa patikama? Patike mogu da budu Balenciaga, mogu da budu i Nike. Dakle, uvek će se pronaći... Tu su roditelji. Znači, ja sa mojim momcima, imam dva momka, dva sokola, ja se trudim da ih malo vratim, što se kaže, back to basics. Odnosno, ne mora baš da ima najnovije patike, ne mora baš da ima. Mnogo je važnije šta on meni doneo iz škole. Ja ću da ga nagradim sa nekim drugim stvarima, ali da ne bude finansijsko nagrađivanje, nego ima određene stvari. To je sad umetnost biti roditelj. To sad ja ne možem sad držimo kurs za roditelje. Sa razlogom i jeste najteži zadatak. To su te vrednosti, šljokice, flekice, to odrasli donose deci. Deca to ne znaju. Deca su prazni što se toga tiče, a mi ih učimo da je to sistem vrednosti. Ajmo za početak da nema 10 pari patika. Recimo, da. Eto.
Čuli smo dva fantastična predloga i s njima i završavamo ovaj današnji razgovor. Hvala vam što ste bili gosti našeg programa.